Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača, vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moj večerašnji gost, Siniša Ubović. Dobro večer, dobrodošao i hvala ti što si kod mene. Ovo je 10. sezona, inače. 10. sezona, deseta mislim sezona, da je ovo je moj treći put kod tebe u emisiji. Treći, četvrti put. Četvrti? Ovo je četvrti put. Morat ću da odem na YouTube da pogledam. Ne, da, pogledaj, gledaj. Moja memorija, dobro, inače moguće. još me služi, ali ovo je četvrti put. Ali uvijek zadovoljstvo vidjeti se s tobom i privatno da. I ovdje ovako. I hvala ti sve ono što si, znam da si ono, da ti je raspored, što bi rekli Amerikanci, busy, ali hvala ti što si došao kod mene u emisiju. Nedavno si imao jednu radionicu koju radiš dva puta godišnje, jel tako? I to je promenite misli, izlečite život. Mm-hmm. I to je sad nedavno bilo, tako? Tako. Kako su onako sveži utisci? Pa utisci su uvek fenomenalni, zato što je to u stvari prva radionica koju sam ja uopšte krenuo da radim. Ja nisam nikad ni verovao ni slutio da ću se ja baviti nekim radionicama, da ću da radim sa ljudima na nekom polju ličnog razvoja. Vodio sam pre radionice, ali znaš ono glumačke ili radionice dikcija, javni nastup. Ali prosto onog trenutka kad sam ja krenuo na tom nekom svom ličnom razvoju da radim i kada sam završio neke edukacije po svetu vezane za tu oblast, nekako se put sam otvarao i krenuo sam da 2010. i 11. čini mi se da sam uradio tu prvu dvodnevnu radionicu. I ono što je fenomenalno jeste, na primjer, da su te moje prve radionice u početku bile sa četvoro, petoro ljudi. Sada je to već brojka od nekih 40-50 ljudi koji dođu da u dva dana ih provedem kroz jedan stvarno fenomenalan sistem osvješćivanja toga i na koji način razmišljamo i koje su to blokade koje imamo na svakodnevnom nivou, kako bismo utvrdili šta je u pitanju i kako bismo otklonili te blokade, kako bismo te neke mentalne obrasce u stvari zamenili. I to je nešto što je onako najlepše, jer ljudi dođu u subotu ujutru kada krene radionica, dođu onako malo i uplašeni i stegnuti, pa ne znaju ni gdje su došli, ne znaju ni šta ih čeka, a odu u nedjelju popodne sa vrlo jasnom idejom, sa vrlo jasnim ciljevima i sa nečim što je u stvari možda i najvažnije, a to je jedna nova podrška u vidu nekih novih ljudi koje su upoznali, nekih ljudi koji tragaju za nekim odgovorima, neki ljudi koji se nisu prepustili životu i žaljenju da je sve propalo, nego nekako traže neke odgovore, traže neke izlaze. I onda kada dođete na jednu takvu radionicu, i to je sad nešto što evo gotovo deceniju svedočim, kada dođete na jednu takvu radionicu, kada se sretnete s takvim ljudima, kada naučite nešto o sebi, kada se iskreno pozabavite sobom, a ne samo ono pa ja nemam sreće ili teško je ili živimo u zemlji Srbiji, nego kada se pozabavite sobom, onda shvatite da u stvari nije toliko ni važno gdje živite, jer vi gdje god da odete, gdje god da pobegnete, vi ćete uvijek poneti sebe. Prema tome, ako ste spremni negdje da odete, ajde vidite šta je to što možemo da ono uradimo na sebi, da gdje god da odemo, da nam bude bolje. Da. E sad, povedeš, to je mnogo ljudi prođe kroz svoje radionice i tako dalje, i upoznaš neke ljude i naslušaš se mnogo nekih interesantnih priča, sudbina i tako dalje. Povedeš onako ljude na neki put, kao što si rekao, transformacije, i sad provedeš neko vrijeme sa njima i tako dalje. Šta ti je od ti, da li ti je ostalo nešto urezano? Neki slučaj, neki onako, neka životna priča koju smeš i možeš da podeliš? Pa ima puno životnih priča, ali na primjer ono što je zanimljivo vezano baš za programe koje ja radim. Ja programe kreiram na taj način da suštinski nije mnogo važno da ljudi meni detaljno ispričaju svoju životnu priču. Nekako je njihova životna priča njihova i to je njihova intima i ona ne mora uopšte da bude iznesena na svetlost dana svima da bi oni mogli nešto da urade po tom pitanju. Ali sretao sam se sa neverovatnim stvarima, od toga da mi je bila na radionici žena koja ima strah uopšte od izlaska iz kuće, koju su doveli praktično na radionicu, jer ona samo želela i prosto je bila u strahu da dođe, da prisustvuje, do toga da je sa radionice otišla potpuno sama i potpuno nekako sigurna. To su neke neverovatne transformacije koje se dese bukvalno u jednom ili dva dana ili nekada u par sati. Ali ono što je u stvari najzanimljivije je to suočavanje mnogih sa raznim bolnim situacijama. Zato što mnogi dođu jer nose neki veliki bol, nekada su tog bola svesni, nekada samo osjećaju da nešto ne funkcioniše, a onda kroz taj program shvate da postoji neki bolni događaj iz prošlosti, neka izuzetno teška situacija. Pritom znamo
na kojim prostorima živimo i šta se sve dešavalo u proteklih nekoliko decenija i koliko je tu bilo i tragedija i bola i koliko je tu potisnutih emocija i suza i svega onoga možda i neisplakanog i neproživljenog. I onda je u stvari predivno kada na jednom takvom prostoru ti stvoriš jednu sigurnu zonu za njih da oni mogu i da se sretnu sa svojim emocijama, da mogu da ih ispolje i da odu lakši. Jer prosto mi nismo ni svesni koliko neki događaj iz prošlosti, makoliko kao nevezani bili za nešto što se sada nama trenutno, sad meni se na poslu nešto dešava pa ne funkcioniše, a ne shvatam da u stvari nosim neki potisnuti bol, nosim neku traumatičnu situaciju, nosim nešto čega nisam svestan što sam daleko negde ili duboko negde u sebi zakopao, zaključao i kroz život idem sa strahom da slučajno ne pogledam u tu situaciju. I onda kada dođeš na radionicu i kada prođeš kroz jedan proces, ti se neminovno sretneš, vratiš u taj događaj i pogledaš ga konačno, možda po prvi put, i shvatiš, a potpuno je u redu i da pogledam ovo. I nisam loš čovek zato što sam imao ružno iskustvo, ili nisam loša osoba zato što sam propatio u određenom momentu, ili nisam manje vredan zato što sam bio u nekom trenutku odbačen, ili nisam promašaj zato što sam imao neku situaciju koja me je do te mere ponizila ili zatvorila. Nego jednostavno da vidim koju sam snagu iz tih događaja izvukao. I to je ono najlepše. Kada ljudi na takvim nekim programima u stvari otkriju tu svoju unutarnju snagu. Ono što je zanimljivo, na primjer, prošao si kroz glumačke treninge i sam znaš koliko je u stvari nama kao glumcima značajno i dragoceno kada se sretnemo sa raznim likovima i kada razumevajući određene likove možemo i da neke stvari unutar sebe posložimo, prosto nekada se pozabavimo, razumevamo, a ovo je još jedan mnogo dublji proces gde ljudima nekim koji se ne bave sobom na taj način omogućite da se sretnu sa sobom i da se zagledaju u neki svoj mrak, u neke svoje strahove i da shvate da u stvari tu nema ničega čega bi se trebalo plašiti, nego da upravo u tim nekim možda i najbolnijim i najtežim situacijama leži neko jezgro njihove snage i svaki takav program im u stvari pomogne da tu snagu neku unutar sebe osveste da bi mogli da idu dalje sa još nekim novim vrednostima. Mm-hmm. E sad, Heal Your Life, i opet se vraćamo na tvoju inspiraciju veliku. Na Luizu Hay. Da, tako je. Luizu, je li tako? Luizu Hay. Ono što je interesantno, i pre nego što počnemo pričamo o njoj, i uvijek je nekako, i voliš da se vratiš na nju i da pričaš o njoj i te prve susrete sa njom. A ono što mene zanima jeste zanima me kako si ti došao do nje? Kako si uopšte, koji je bio korak i kako si uopšte, kako si je sreo? Pa da, to je stvarno onako filmska priča. U jednoj od tvojih emisija sam pričao o tom uopšte susretu sa tom njenom knjigom koja je bila bačena, koju je moja žena našla, pa je ta knjiga završila u našoj kući 6 mjeseci dok se nisam razboleo i dok nisam kao tražio nešto za čitanje. Onda sam pročitao tu knjigu i kao prvi put se zamislio nad sobom. Pošto postoji tu nešto ključno što ona kaže, kakav je vaš generalni utisak u životu? Da li imate utisak da vas svi podržavaju ili da vas svi sputavaju i da sve nekako ide nizbrdo? Od tog generalnog utiska koji imamo o sebi i o životu, mnogo toga zavisi. Da. I to je meni bila onako jedna prekretnica negde i tada sam krenuo malo da se dublje bavim sobom. A onda posle par mjeseci mi je nekako pod ruke došao film, njen dokumentarni You Can Heal Your Life, možete izlečiti svoj život, gdje sam ja prvi put tu osobu video sad na ekranu. I kad sam je video, to je bio trenutak kad sam ja rekao, ja sećam se tog momenta, ja gledam ženu i kažem mojoj Aleksandri, rekao, ja ovu ženu poznajem. Ja nemam pojma kako, ali znaš ono kao prepoznavanje neko na nivou ne znam ni ja kom. I završi se taj film, ja, Bože mili, kao, ja moram ovoj ženi da pišem. Sad je bilo kao, ja nemam pojma ni da li je ta žena živa, da li uopšte, mislim, vidim li da je stara već i na tom filmu i nema pojma. Ali nema veze, ja krenem da to malo istražujem po internetu i nađem njenu e-mail adresu. U stvari ne njenu e-mail adresu, nego izdavačke kuće koju je ona nekada osnovala. Ali njene e-mail adrese nema nigde. I ja tamo u nekom marketingu tamo napišem, kao čisto da pošaljem mail, da se zahvalim Luizi Hay što je uopšte napisala i takvu knjigu i što je napravila ovaj film, jer je to meni
nešto što nikad u životu nisam razmišljao na taj način. Nikad nisam shvatao da ja u stvari mogu mnogo toga u životu i da, i da sam fenomenalan takav kakav jesam. Ali ne fenomenalan zato što sam ja bolji od drugih, ma to nema veze s drugima. Nego sam super takav kakav jesam i sa svim onim svojim i događajima i ranama i sa svim svojim preprekama u životu. Pa super sam, mislim, dobro sam ispao i mogu da budem još mnogo bolji ako se samo, ako prihvatim onog Sinišu kakav je on u tom trenutku. I to je u stvari negde i najvažniji zadatak. I to je za mene bilo negde najdragocenije i zato sam joj napisao taj mail, poslao taj mail. Dobro. I niko nije odgovorio, samo ono cirkularno, hvala što ste pisali, divno, tamo vamo. A znači, odgovorili su, rekli su pa to? Pa ide odmah, da, kao... ti dobiješ autoresponder, odmah. Tako, hvala što ste pisali nekom od svojih autora, vaša poruka će biti proslađena i ako vam niko ne odgovori u narednih 48 sati, svakako imate zahvalnost od autora. Da, dobro. I prošlo je tu i 48 sati, i prošlo je 48 dana, i nikad mi niko, ali ja sam i zaboravio negde na to jer je meni bilo važno da ja svoju zahvalnost neku izrazim, nisam ja imao tu ni neku ideju. I bukvalno ono 3 mjeseca je prošlo i bila je naša slava porodična Đurđevdan i mi smo se spremali tog dana. I moja slava Đurđevdan. Ja da, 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 eto. I onda smo se spremali da idemo kod moje baba Zorke na slavu jer to je, tamo smo uvek kada je slava. Krećemo i Aleksandra, ja pročitam mailove, potpuno ne otvaram, ja vidim nepoznate mailove i ne otvaram, rekao to su one neke reklame, nešto to me ne zanima. Kad ona ode da pregleda poštu i kao, Siniša, jesi video šta? Evo kao, šta? Dođi da pročitaš. Ja vidim neko ime nepoznato i kao, dragi Siniša, na engleskom, kao, hvala vam što ste pisali Luizi, hej, ona je oduševljena svaki put kada neko ima benefit od njenog učenja i tako i sve. I... eto, kao veliki pozdrav vam šalje i zbog svega što ste napisali i zbog svega onoga što ste podelili sa njom, ja sam ogromno neko pismo napisao, da, pa to cijelo je... cijelo tvoje životno pa da, bukvalno. Ne, verujem. Bukvalno, sve što sam naučio, šta, kako sve, da. I kaže, zbog svega što ste napisali, Luisa Hay vas poziva da dođete u Ameriku u septembru i da dođete na njen program koji će da se održi u San Diego. A ti? Kako je tvoja reakcija? Reakcija u tom trenutku je bila... Znači, ja čitam, Aleksandra ovako čita gledajući mene jer je već pročitala i mi smo se ovako uhvatili, i skakali smo jedno, ja mislim, 3 minute. Da su naša deca, šta vam je, šta vam je? Roditelji poludili. Da, roditelji poludili. Mi smo skakali, znaš šta, to je kao, ne znam, ako bi stavio pandan u glumi, kao, to je kao kad bi mi odgovorila Meryl Streep, mislim, ili Robert De Niro, koje najviše volim na svetu od glumaca. Da. Znaš kao, sad tebi kao odgovara Luisa Hay, kao neko ti odgovori i neko ti, i to je isto fenomenalno, neko ti sa toliko podrške u tom trenutku priđe i u stvari na tvoju zahvalnost odgovori još nekim dodatnim, nekom dodatnom vrednošću. Mm. I tada je to bilo kao, wow, idem. Ali onda nastao problem kao, kako da idem, nemam dinara, treba kupim kartu. A mi tada tek završili našu pizzeriju, prodali, u kojoj bili smo u dugovima, kreditima. I sad isplaćujemo dugova, još 5 godina imamo to da radimo. Ja mislim, rekao, znaš šta, ako je ovo moj put, on će se otvoriti i sve će da se složi. I tako se to svašta nešto slagalo i otišao sam, eto, 2010. i... to je to. I tako, i onda je krenulo. A stvarno je promenilo tvoj život, potpuno. Mislim, to je nevjerovatna priča, ali stvarno je negde i filmska priča, ali sa druge strane, ti si od dvojice koje je ona stipendirala, ali tako? Ja sam jedna od dvoje ljudi ikada, neka Meksikanka je bila stipendirana isto u jednom momentu, ali mislim da ona ništa suštinski nije uradila sa tim nekako nešto značajno. Mm. A evo, meni je prosto to je bio neki prvi korak, ali nakon toga sam ja ozbiljno nekako shvatio kolika je vrednost u svemu tome i onda sam sam posle toga iz godine u godinu odlazio bar 2 puta godišnje na neku dodatnu edukaciju i to je bio proces u kome taman kao, ajde, novi kredit, moram novi kredit da uzmem, znaš, treba ti kredit, mislim da odeš da te kupiš karte, da ovo, da ono, ali ja nekako sam uvek imao uverenje. A on siromašan glumac. E, pa da, ali šta je to u stvari, ali to je isto nekako i to pitanje novca i svega toga. Mi nekako kada nam je nešto potrebno, mi ćemo
ćemo da nađemo. Da. Sve će tu da se nekako sigur, reorganizuje. Sigur. Neko voli da uloži, investira u svoje letovanje, neko voli da investira u svoju garderobu, u brendirano. Mene te stvari suštinski ne zanimaju. Mene zanima i uvek sam, i dok sam se bavio glumom, ja sam odlazio na, uvek na neke edukacije, uvek sam se edukovao, sada u ovoj oblasti. Prosto meni je edukacija nešto za što nikad ne želim i nikad mi nije skupo. Ma kakva goda je cena, u smislu, skupo je, za nas je uvek skupo ono za što smatramo da nema za nas vrednost. I to da. Je potpuno u redu. Ja prođem kroz Ušće i u izlogu stoje pantalone od 200.000 dinara. Mislim, kako vi kažem, ja ih neću kupiti i ne ljutim se što koštaju 200.000 dinara jer one za mene nemaju tu vrednost, ali za nekoga imaju i potpuno je okej da ih sebi priušti. Za mene vrednost ima trening, radionica, nešto što će meni da pomogne da ja budem bolji, kvalitetniji, da meni bude u životu lakše i to je nešto što i prenosim nekako i na svoju decu. I uzet ćeš jeftinije neke pantalone. I a... uzet ću, da, uzet ću. Da. Jeftinije, a ići ćeš. Sačekat ću i popust i sve. I potpuno mi je okej. Okay, pred Božić, dobro. Ali sad je interesantno i to vidim na tvojoj stranici. Ko ne može postati trener po programu Louise Hay? To je knjiga koja elektronski može da se skine, jel tako? To pozivam gledalce, ako ne znaju, da dođu na tvoju stranicu i da to je vrlo važno. Pa to je knjiga koja je, ne znam koliko je ona važna, meni je bila važna da je napišem, zato što mi godinama već ljudi pišu i želeli bi i hteli bi da prođu ovaj program ili pa koji program da prođu, koji program da ne prođu. I onda sam napisao knjigu elektronsku ko ne može postati da, trener. Tako je. Zašto? Zato što sam želeo da objasnim ljudima u stvari šta je taj program. Da li je to program za njih? Možda im ne treba taj program, jer to nije program za svakoga. Zašto bi svako morao da prođe kroz nešto tako? To je jedna edukacija koja vam pruža mogućnost da se i vi profesionalno negde možda dodatno orijentišete, da možda u svoj posao postojeći radite sa ljudima i pomognete im da nešto što ste vi naučili, što ste vi otkrili, što je vama poboljšalo život da im prenesete. Ili pak želite da odete mnogo koraka dalje na svom nekom putu lične transformacije, ali opet kažem, nije to, ne mora da bude za svakoga. I napisao sam knjigu da bi ljudi mogli da shvate da li je to uopšte za njih, da li prepoznaju bilo šta što bi moglo negde da korespondira sa njima. Ukoliko da, super, to bi mogao da bude put, ukoliko ne, i to je okej, ali ima nekih drugih stvari koje mogu da shvate. Ti radiš i trenerski program, jel tako? To je to. Po motivima. To je upravo to i to ćeš imati uskoro, te očekuje nešto, jel tako? Od 1. do 7. juna sada u Beogradu. Dobro, dobro, okej. Okay. I to je ovaj, to radiš tako? To radim jednom do dva puta godišnje, do sad je bilo jednom godišnje u Srbiji, u Aranđelovcu, u hotelu Izvor, i dobro, jednom godišnje je bilo u Opatiji, u jednom predivnom hotelu. Međutim, sada sam ove godine rešio da radim samo jednom. Dobro. I rešio sam da ove godine napravim tu edukaciju u Beogradu. Tako da je prvi put u Beogradu, tako da svi ljudi koji su iz Beograda ne moraju da odlaze u hotel, ne moraju da tamo dodatne imaju troškove, nego mogu ovdje da budu kod svoje kuće, a da dolaze i na dnevnom nivou da prolaze kroz tu edukaciju. Jači od bola je knjiga koja je za kratko vreme doživjela tako ludilo da gotovo ne može ni da se nađe. Da. Vrlo brzo se nova izdanja štampaju. To je veliki uspjeh. I to je nekih 12 lekcija za iseljivanje duše i postizanje slobode, jel tako? Da. I šta si u stvari hteo da tom knjigom preneseš i podeliš ljude koji tebe prate i vole? Šalim se. Pa želeo sam da im pomognem da negde se sretnu sa sobom i ukoliko su im možda radionice ili ti programi uživo još uvek nekako daleki, strani, nepoznati, ukoliko se ne osjećaju komotno, da mogu nekako i sami da naprave jedan iskorak. I to je program koji je faktički nastajao godinama jer sam ja za sebe. Ja sam sve što sam učio nekako prilagođavao sebi. Ja nisam neko ko se drži ko pijan plota, sad tako piše pa sad mora tako ili nikako drugačije. Nekako imam tu fleksibilnost i mislim da svako je od nas negde osoben na svoj način i onda samim tim negde sam neke stvari prilagođavao sebi. Onda neke životne situacije koje ja možda nisam nalazio u programima ili knjigama sam negde sagledavao iz svega onoga što sam naučio pa sam kreirao za sebe neki sistem koji je meni pomogao da se izdignem iznad tako nekih situacija. I knjiga Jači od bola je nastala kao rezultat tog mog i istraživanja i svega onoga što sam sam na sebi iskusio i hteo sam to da nekako podarim ljudima da imaju tu mogućnost i da ukoliko još uvek možda ne osjećaju
da je vreme da, da idu, da rade s nekim, da mogu na jedan bezbedan način da porade sami sa sobom. Vrlo je praktično, vrlo je primenljivo i vrlo je efektno. I evo, jutros kad sam kretao ovde kod tebe, sam dobio ponovo još jedan mail od jedne žene koja je prošla, sada je došla do 11. lekcije i kaže da ne može iz nedelje u nedelju, da je to, da, da je to osjećanje i to olakšanje do kog dolazi, da je, da je nešto potpuno fenomenalno, da je, na primjer, bila pre nekoliko godina je bila na terapiji, što ne umanjuje, mislim, vrednost terapije, nego ću kažem da nekada nam je prosto neka stvar mnogo bliskija nego neka, neka druga. Znači, uspeo si. Uspeo si sa knjigom da ostvari, mislim, pomogneš. Se nadam da jesam i da. Prosto vidim i po tome kako, koliko se čita, nikada ni jedna knjiga koju sam napisao, a sve su bestselleri i sam znaš, da. Ali prosto nikad ni jedna knjiga kao knjiga Jači od bola nije toliko doprla do ljudi i nije toliko tražena. Prosto znači da ima nečega što je, što je zanimljivo. Što znači da si pogodio u metu negde, negde, da. Očigledno. Da, i onda ljudima pomaže što je najvažnije, a to i dobijaš i povratnu informaciju povrat, ljudi da zaista dobro funkcioniš. E sad, gledam tvoje videoklipove. Na YouTube-u. I sad, jedan je bio onako meni interesantan, a jeste. Obično ono ljudi kažu, misli pozitivno, sve će onda da se reši, aha, ali misli pozitivno. I sad, ono što je, eto, kažeš, negativan uticaj pozitivnog razmišljanja. Pa sad, kako je to moguće? Da li je, uopšte, da li je moguće misliti pozitivno, a sa druge strane stvarno da ti se dogodi da nešto loše i da odeš u nekom pogrešnom pravcu. Mm-hmm. E, to mi je onako bilo interesantno. Jer obično kažu, samo misli pozitivno. Samo šta god si te dešava u životu, samo misli pozitivno i neke stvari će same da se nekako reše. Što možda i nije tako. Važno je misliti pozitivno i dobro je misliti pozitivno, jer pozitivan pristup je u stvari pristup gledanja u pravcu rešenja. Da. Ali isto tako, pa ne mogu da mislim pozitivno i da automatski prelazim u neko stanje euforije, sreće i radosti u trenutku kada mi se dešava nešto što nije uopšte prijatno. Kada je možda u pitanju neka velika, možda neki veliki gubitak, možda bolest nekog, da li sopstvena, da li nekog bližnjeg. I prosto tada vama neko govori šta god da se dešava, mislite pozitivno, to dovodi potpuno u kontru jednu. Jer to onda dovodi do nečega što može da izaziva veliki nesklad unutar čoveka. Jer kako ja sad da pre... Prosto postoji jedan kompletan ono niz emocija i određenih stanja kroz koje je potrebno proći kako bismo se izdigli iznad toga i kako bismo, prosto, emocionalna jedna skala koja je potrebna. Mi ne možemo da preskačemo emocije i da se pravimo da se one u nama ne dešavaju. Nego kada se dese, kada ih registrujem, da vidim šta mogu da uradim da prevaziđem tu situaciju i kako mogu da olakšam sebi. A ne samo misli pozitivno i sve će da bude. Jeste, uz pozitivan pristup, mnoge stvari idu lakše, ali to ne znači da treba da negiram svoju emociju. Kada negiram svoju emociju, ja negiram sebe i dovodim sebe u zabludu, a to dovodi do posle većeg čak psihičkog problema nego pre uopšte pozitivnog pristupa do kog sam došao. Tako da je veoma je važno da nekako i gledamo i pratimo koje to mi sadržaje upijamo i šta je to sad, jer danas je sve nekako instant. Samo je ajmo brzo, misli pozitivno, veruj, bit će super, veruj, bez vere nema ničega, bez nade nema ničega, bez pozitivnog pristupa zaista nema ničega, ali isto tako život se dešava. Život nije samo lepe stvari. Ja mislim pozitivno i samo mi se pozitivne stvari dešavaju. To moje iskustvo ne govori tako i ne govori iskustvo svih onih koji su iskreni. A to je prosto, život se dešava, život je satkan i od lepih trenutaka i od manje lepih trenutaka. Samo je naš zadatak da nađemo način da i kada se dešavaju manje lepe situacije, da nađemo način kako da brže izađemo iz toga, da ne dozvolimo da jedan težak događaj, bolan događaj počne da rukovodi nama i da bol postane čitav identitet neki naš, nego da jednostavno vidimo šta smo iz određenih situacija usvojili, šta smo naučili, na koji način smo ojačali. Drugo, mi prepuštajući se tom nekom bolu ili očaju opet s druge strane, mi ne razmišljamo tada u tom trenutku da li taj naš bol povređuje i neke nama drage ljude kojima je do nas stalo, kojima je teško da nas gledaju i u tome. I to isto može da bude jedan podsticaj da izađemo iz određenih teških situacija, ali pre svega, ukoliko ne sagledamo sebe pošteno, ukoliko ne priznamo svoju emociju,
onda će da bude nesklad još veći. I zbog toga sam negde imao potrebu da napišem, zato što mi dođu ljudi na radionice i kažu nemam više izlaz jer sam počeo negativno da mislim i sada sam se plašim svojih negativnih misli. Ako su moje misli pozitivne bile toliko moćne da mi stvore ovo ili ono, šta će tek sad biti sa negativnim? A prosto se i negativna misao uvuče. I onda je negde važno da ljudi prepoznaju da je život život i da se život neće zaustaviti i da neće krenuti samo u pozitivnom pravcu ukoliko mi mislimo pozitivno. Biće uvek situacija najrazličitijih, a naš je zadatak da priznamo ono što se dešava i sebi kako bismo mogli da tu situaciju prevazađemo. Siniša, negdje smo na kraju emisije, ali ono me zanima me jedna stvar. Jeste ta glumačka karijera tvoja. Šta se dešava na tom planu? Znam da ti nedostaje i znam da radiš neke stvari i dalje si negdje u poslu. Ali jel imaš neke planova što se to... Ja sam primetio, na primjer, to je bilo zanimljivo u posljednje dve godine, ono da sam u više navrata kao ja, baš mi nedostaje, baš mi... Ono sam rekao sebi, čekaj, šta ti to pričaš? Nedostaje ti, znači tvoj je zadatak da nađe način da to sebi obezbediš. Tako da sam krenuo da radim... Kao što si došao do Luize, tako možeš i sam da se organizuješ. Bukvalno to, znaš, ali mi nekad isto, evo, koliko god radiš, ono prosto negde sam sebe nekada ne čuješ, ali dođe trenutak kada čuješ sebe. Dobro. Evo ja sad odavde idem opet na radio, tamo radim radio dramu i radio drama je medij koji nisam prestao da radim i negde tu me nekako nisu svrstali da sam prestao da se bavim glumom. Dobro. A ono što radim ja trenutno jeste da je u procesu rad na scenariju po mom romanu Moja baba Zen budista i meni je negde ideja i želja kada će se to ostvariti, znam da je samo do mene da uradim sve što je moguće. Ali ideja je da napravim, to jest da uđem u produkciju svog filma Moja baba Zen budista, gdje bih igrao lik koji sam faktički po sebi negde i kao za sebe negde i pisao. I sljedeća stvar je stand up, to jest monodrama, još uvijek tražim formu, ali negde u oktobru ću uraditi nešto što je nešto između monodrame i stand upa, ali što će objediniti i jedan glumački pristup, ali i nešto što sam do sada naučio, a što može da bude od velike koristi, ali opet iz tog jednog komičnog ugla. Želim da ljudima neke životne situacije predstavim i odigram na jedan način koji može da bude zabavan, a opet isto dobro, tako da bude osvešćujući. To je zanimljiva ideja. To je zanimljiva ideja. Mada i ovaj roman, ko radi dramatizaciju toga? Znaš šta? Kako to funkcionira? Treća osoba je trenutno u procesu, znači to je... Znam da je to proces, znači zato te i pitam, to može da potraje, ali dobro. Ja sad ne mogu ništa, sad neću više ni da govorim koje su to imena, nego Bože, ono, daj samo da najsavršenija osoba to dovrši, ako je to ova osoba koja trenutno radi, ja sam vrlo srećan, ukoliko nije, siguran sam da će to da dovrši neko ko je najbolji za to. Meni svi govore zašto ja ne uradim scenario, ali nekako ja ne smatram da baš sve, mislim, prosto ne znam sve da radim, pa ono niti treba to da radim i nemam otkoz. Ma da, ljudima koji znaju to da rade i to je kraj priče. Često putuješ, znam da skoro si bio u Indiji, pričao si mi o tome, kako je bilo onako... Pa bilo je fenomenalno, živopisno, ali svega previše. Previše boja, previše ukusa, previše mirisa, previše zvukova, previše svega. Dobro, potpuno drugi svet, potpuno drugi svet. Koja je to destinacija koju bi volio da posjetiš, a nisi? Pa... Ili ima nešto? Ti nešto ostalo? Pa znaš šta, ima neke stvari koje bi volio, neka mjesta koje bi volio da posjetim. Sad da ti kažem sad šta je to tačno, pa ne znam, mislim da sam video sve što sam nešto do sada želeo, ali možda bih volio da odem do Perua, ali ne zašto sam ja rekao sad kao hoću tamo da nešto, ne znam ja šta radim, nego kažu da je tamo veoma, veoma zanimljivo, ali ono što imam u planu to je da ću od 23. 4. jula da odem u Ameriku, idem u San Diego. Tamo je moj sin dobio neku sada stipendiju za neki kamp kod Tonija Robinsa, pa eto idem njega da odvedem tamo i da ja onda se malo švrčnem i da ja malo vidim. To je lepo, odlično. Možda mu se dopadne Amerika, pa onda... Bili smo već jednom porodično u Americi, tako da on je teenager, pa on to menja, on menja mišljenje i oko toga. I to je dobro da menjaš mišljenje, da menjaš... Ili imaju već nešto, pokazuju neke znakove
je nešto ovaj, što se glume tiče i tako dalje. Znaš šta, stariji sin, kog sad to uopšte ne zanima, je izuzetno bio talentovan kao mali, za imao rediteljsko oko, pa je na svom telefonu i snimao filmiće. Pa, nije to da, loša ideja. I vrlo je, vrlo tata je onako, da igra, da. A sin ga ali sad ga to nešto, sad ne, ga ne zanima. Prošlo ga. Da. E sad, Simon mlađi, on je, mislim da on ima puno, ali ja nisam neko, ja nisam od tih roditelja koji guraju decu sad u te škole, pa sad idi to, idi to, idi to. Da, dobro. Nego neko, ako oni nešto naprave, neki korak, to je okej. Okay. Ako ne, mene niko nije forsirao niti gurao, pa sam našao svoj put, tako da će i oni naći svoj put. Sigurno. Tako, najpametnije. Pa da. Siniša, mnogo ti hvala što si bio kod mene u emisiji. Uvek si dragi gost i mnogo ti hvala što si u mojoj jubilarnoj desetoj sezoni. Želim ti mnogo uspeha i naravno želim ti još mnogo lepih uloga. Znam, znam, bez obzira sve što radiš, znam da uživaš i znam da to voliš i da srcem radiš, ali i dalje je nekako i gluma i ostalo. Pa i gluma je deo, pa ne može čovjek nikad tebe i ne možeš tek da tako jedan deo, da, tako je. Nema šansu. Da. Hvala ti, meni je bilo zadovoljstvo kao i uvek da razgovaram s tobom, tako da se nadam i nekim novim pričama kada taj film se realizuje, kada se neki novi uspjesi. A tebi želim puno uspeha i ja sam jako srećan jer mogu da svedočim upravo i tom tvom nekom razvoju glumačkom u svetu i tome što praviš na svom putu i mislim da je jako dobro što ljudima pružaš upravo to da, i što dolaziš ovdje s vremena na vreme i što nekako svoju priču prenosiš jer to je opet inspirativno i to je nešto što pokreće drugi. Hvala ti mnogo. Hvala. Gledali ste 30 minuta, za vaše predloge, sugestije i kritike, možda koga biste voljeli da vidite u ovoj emisiji, to možete da uradite putem Facebooka Danielača Show. Za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a, samo ukucajte 30 minuta i pogledajte stare emisije. Hvala vam što ste bili sa nama. Laku noć.